sve je refren posle drugoga repeata. Stegnutu pesnicu pretvorio u šipak, podelio se na tri persone, jedan inat. Ta debela betri vetri kad sam u depri bum. Bepi kao da letim u neki zaborav prekid put slepi, gde vidim sve svojim zamazanim očima. Epitaf ostrećina usnama vam počiva u vožnji kroz priču, nema više kacige. Isti u dubini duše, samo menjam patike. Ovo je moj tok bez talasa nemirnih, gde su ljudi osobe, a gusenice leptiri. Nisam savršen, 11 dina učim, od svojih 27 gledam, snimam, još trčim. Al ponekad se zapitam zašto čudno zvučim i da li sam to ja kada prolazim kroz zvučnik. Ponekad se zapitam zašto tako čudno zvučim i da li sam to ja kada prolazim kroz zvučnik. I da li ovaj papir zna šta sam to video jasno. Stoji razlog zašto ovo zovem video nadzor. Slušao KRS-a, češće intervjue i shvatio kako taj hip-hop da čujem. Kad sam skonto hip-hop, on vratio mi zvuke i olovku u ruke. Hvala 4 puta druže, ja nemam trik sa kojim ću te kupiti. Danas pričam sa ljudima, ne publici. Menjam filmove za trendovima kasne. Ova moja priča baš i nije neki blockbuster. Upornost komedija, priča, drama kroz horor. Naučna fantastika mu sada dođe ovo. Ovde sam odlučio da zapostavim te pančeve. Nacrto ring na papiru gde su rime bačene. Teško kroz rukavice da povlačim te poteze. Još mi teže kad ne vidim kroz dodate poveze. Zaslepeli su dosta nas, tu ipak vidim jasno. I za ovaj opstanak sam car, al nisam samo ja. Ponekad se